drage devojke, za danas sam odlučila da vam snimim jedan veliki prolećni letni haul. Skupilo se dosta stvari koje sam naručila proteklih, recimo, pa poslednje dva meseca otprilike. Znamo svi da je u Zari bilo ogromno sniženje u januaru i februaru, tako da to nije prošlo nezapaženo i sa moje strane. Tako da ću vam pokazati nešto što sam tada naručila. I poslednji paket od Zare mi je stigao u utorak, znači prekjuče. Danas je četvrtak, petak, ne, danas je petak. Pre tri dana mi je stigao poslednji paket iz Zare, tako da ću vam već reći koje su stvari od ovih aktuelne. Dakle, većina stvari jesu iz Zare i Sasusa. Tako da, eto, pokazat ću vam, ima par stvari iz H&M-a, kao što je, na primjer, ovaj Dux Baby plavi, jako mi se dopala boja, jako je prijatan materijal i ja volim ovakve pamučne stvari da nosim svakog dana po kući i kada idem, eto, do prodavnice, do vrtića, škole i tako neke, da kažemo, svakodnevne obaveze kada obavljam. Tako da ćemo krenuti i hajde recimo prvo od nakita, pošto njega ima najmanje. Prva stvar koju sam uzela jesu ove minđuše, ali njih ste već viđale. U pitanju su, dakle, ove. Ja ću sad pokušati to da vam usnimim. Dakle, kao, nisu alke, ali su onako ovalne. Jako su lepe, onako dosta su masivne, moram priznati. Nisu teške, ne mogu reći da su teške na ušima. Jako lepo stoje, ali su masivne, nisu sad ni ono najlaganije koje postoje. Jako su prijatne, ne bole mi uši od njih, što mi se dešava često sa bižuterijom, ali stvarno nemam problema sa njima. U početku me je bolelo jedno uvo, međutim sad sam se navikla i apsolutno ih ne osjećam. Ono što sam htjela reći jeste da ne znam koliko sam ih platila, ali mislim da nisu bile više 10 eura. Zatim, sljedeća dva, da kažemo, aksesoara jesu dve ogrlice koje su se sada uplele baš. I obe su sa Asusa. Prva je ova ogrlica koja se, dakle, ima jednu kao kukicu ovde. Ja sam, ne znam da se ovo išta vidi. Kukicu koja se kači, dakle, gdje vama odgovara, zavisno od dužine koju želite. Evo, mi ćemo je, na primjer, na prvi staviti. I ima ovaj privezak, dakle, ima kao bisernu kuglicu, jedan cirkončić i jedan kao mali dukat. Jako je lepa, jako lepo stoji. Ono što mi se dopada jeste što može da se šteluje, dakle, sami podešavate veličinu, što je super. I druga mi se jako dopala zato što je u boji i zato što je super pralična boja. U pitanju je ova ogrlica također sa Asusa i sad sve okreće na drugu stranu. Samo sekund, evo je. Dakle, zlatno-zelena, jako su lepe boje i baš mi se dopala. Tako da ona je isto bila jeftina, mislim da su ova grlice bilo oko 5 eura otprilike. I to bi bilo sve što se tiče novog nakita. Ja mislim da nisam ništa više uzela, koliko mogu da se setim, mislim da ne. Što se tiče obuće, imam samo dva para papuča. I obe su, oba para su ravna. Ništa iznenađujuće za mene. Prvi par jeste ovaj, što biste rekla, Bottega za siromašne. Dakle, u pitanju je ovaj kao pleteni rad papuča. Ja sam uzela svoju standardnu veličinu 38. Naručila sam ih sa Asusa i bile su, ja mislim, oko 20 eura otprilike. Jako mi se dopala boja. Postojale su ovakve papuče onako u drečavo plavoj boji, međutim, nisu mi one bile baš nekako za svaki dan. Više imam stvari koje mogu da kombinujem u crvenu. Imam i crvenu moninu torbu, tako da mislim da će ovo biti super. Jako su udobne, nosila sam ih par puta po kući, ali prosto to dok ne izađete napolje, čitav dan u njima nećete znati kakve su. Tako da to bi bio prvi par. Drugi par jesu kožne papuče također, ali iz Zare. I ja sam ovoga puta uzela ove. Ovo su Yves Saint Laurent za siromašne, mislim, šala, ali svi znamo da ti manji brendovi, odnosno ne manji, nego jeftiniji brendovi kopiraju ove skuplje, tako da to nije ništa novo. Evo ovdje mi je ostala i cena, one su bile 29 eura, također sam uzela svoju veličinu 38. I piše da je, dakle, ovaj John od neke memorijske pene, a da je ovo gore prirodna koža. Jako mi se dopala boja koja je odlična za kombinovanje uz neke cvetne haljinice, šorceve, pantalone, šta god.
Tako da, eto, njih sam takođe uzela. I što se tiče aksesuara, mislim da imam još dve torbe i da bi bilo to sve. Ostalo da je sve odeća. Što se tiče torbi, ove sezone smo takođe Bottega Veneta za siromašne. Ovo kaže da je najprodavanija torba sezone. Dalje ću se fokusirati, evo me. Ovo kaže da je najprodavanija torba sezone u Zari. U pitanju je ova zelena sa zlatnim lancem. Moram priznati da sam se jako iznenadila kvalitetom ovog lanca, da je prilično težak. Obično te jeftinije torbe imaju jako lagan onaj plastični lanac, ovaj metalni i jako mi se dopada. Sama torba je onako neke srednje veličine, rekla bih, nije sad da stane bog zna šta unutra, ali može sigurno stane novčanik, mogu stati ključevi, telefon, tako neke osnovne stvari. I njena cena je bila 25 eura. Što se tiče cena ovih poslednjih stvari, dakle, stvari koje su mi stigle pre par dana, imam još etikete na njima, ove ostale, čega se setim, reći ću vam, čega ne, ne znam šta da vam kažem. Druga torba koju sam uzela iz Zare je takođe sličnog oblika, s tim što je dosta veća. Ima takođe ovaj jako lep lanac koji može i da se skine. Jako mi se dopala boja. Materijal je onako kao češir. Cena je 40 eura i ona je dosta veća. Unutra ima još ovog papira da se ne izgubi oblik. Ali kažem, dosta je veće, mislim, stvarno dosta stane u ovu torbu. Evo da vam uporedim koliko to može da se vidi, koliko je ova zelena u odnosu na ovu bež, dakle dosta je veće. I takođe mislim da će super ići uz ove papuče. I to bi bilo to, sada prelazimo na stvari, nemam nikakav redosled, bukvalno sad kad biste vidjeli ovde je bomba, pored mene sve sam nabacala i samo ću vam pokazivati redom. Prva stvar, i možda moja omiljena iz ovog poslednjeg hola, jeste ovaj šorc. U pitanju je ovaj šorc iz Zare. Jako mi se dopao ovaj dizajn, ja obožavam cvetni print za leto i proleće. Ovo je bilo malo skuplje, inače su ovi šorcevi dosta jeftiniji. Ovo je bio 40, inače su oko 25-30 maksimum. Međutim, ovo je laneni šorc, potpuno je ceo od lana. Jako lepo stoji, ima ovaj deo strukiran, odnosno proštepovan, tako da će vam malo i zakamuflirati stomak, ali će vam biti jako prijatan, ja sam ga već isprobala. Ukoliko uspem i stignem danas, ja ću snimiti i try on svih ovih stvari. Jako mi se dopao, uzela sam svoju regularnu veličinu S i odgovara mi, i ovde imate i XS. Dakle, nekim stvarima u Zari postoji XS, na nekima je najmanja veličina S, ne znam od čega to zavisi, ali prosto je tako. Dakle, ja sam ovu uzela S i da sam uzela S, bila bi mi, da sam uzela XS, bilo bi mi verovatno prekratak, tako da je dobro što sam uzela ovu. I evo da vidite još jednom ovaj predivan dizajn. Bukvalno, ovo su neke najljepše boje koje ja obožavam. Ljubičasta, baby roza, ciklama, crvena, zelena, ali apsolutno sve možete da nosite. I ima ove detalje na ovom konopcu, kao neke školjkice i priveske, jako je lep. Tako da to mi je definitivno omiljeni komad posljednjeg hola. Zatim sljedeća stvar jeste ovaj sako koji ste svi živi videli, verovatno. Cena ovoga je bila 60 eura. Ovo je tweed neki, rekla bih, jako je lep materijal. Također ću ga isprobati kasnije da biste videli kako lepše stoji. Ima ove dugmiće sa nekim radom. Jako, jako je lep. Ima na ramenice i malo je kraći, što ćete već vidjeti. I zajedno sa tim sam uzela i ovaj šorc. Dakle, to je kao komplet, naravno da ne mora da se nosi zajedno. Njegova cena je bila 30 eura. Ovo nije šorc, nego kako bi se to zvalo skorts, odnosno izgleda kao suknja, a u stvari je ispod šorc. Tako da to je jako prijatno za nošenje. Uopšte nema elastina, tako da znate zbog veličine. Ja sam uzela S, ali eto, koju veličinu nosite normalno, ta će vam verovatno i odgovarati. S tim što kažem, uopšte nije elastičan. Ima ovde sa strane jedan rajcvršus, tako da, eto, to je način na koji se oblači.
Dalje, sljedeći shorts koji sam uzela iz Zare u posljednjem holu jeste ovaj pistače zeleni, odnosno na ove prelepe kockice. Mislim da ovaj dizajn nikad ne izlazi iz mode. Ovdje također imate XS, ja sam uzela S i cena je bila 25 eura. Jako je lijep i jako je prijatan materijal. Samo da vidim. Da, ovdje piše da je 50% ovog materijala ekološkog porekla, dakle pamuk je u pitanju. Jako je prijatan, kao neka košulja otprilike. I malo je duži, što mi se posebno dopalo. Sljedeća stvar koja nije kupljena u posljednjem holu, ali još uvijek imam cenu jer nisam imala priliku da je nosim. I fascinantno je da je ova košulja koštala 40 eura. Nikada ne bih dala 40 eura za nju. Ja sam joj platila 5 na sniženju. Jako mi se dopao ovaj dezen. U pitanju su neke kao neke šarice, neki sitni cvjetići. Materijal je jako prijatelj, ja bih rekla da je ovo viskoza. Ali samo da vidim šta ovdje piše da se ne izlupetam. Samo sekund. Jeste, 100% viskoza, dakle jako je prijatan. Onako su malo puf rukavi i dole može da se vezuje, ali prosto kažem da se ne vidi sad lepo, nego kad budem probala ću vam sve već pokazati. Dalje šta imam jesu haljine. I hajde krenut ću od ove koju jedva čekam da nosim. U pitanju je ova haljina sa Asosa. I ovaj materijal kao ne slip haljine koje se sada nose, vidjeli ste ih već kao, pa ova nije satin, ja bih rekla, mislim da satin još više sija. Ovo nije preterano sjajno, iako to sad na kameri izgleda tako. Jako mi se dopada što nije onaj napadan, vrišteći leopard print, već je stvarno jako lep i mislim da može da se super kombinuje uz mnoge stvari, uz patike, uz kaubojske čizme, uz papuče, apsolutno uz sve. Ovu haljinu sam naručila sa Asosa i stvarno ne znam koja je bila cena, sad ne mogu da vam kažem, to sam, kažem, opet u tom, na tom zimskom sniženju uzela. Tako da ovo mi se jako dopada, što budem pocrnela, ako budem pocrnela ove godine, bit će super. Sljedeća haljina koju sam uzela također na sniženju u Zari, koja prelepo, prelepo stoji, jeste ova ljubičasta i pogledajte moja vas ovu boju. Ona je bila, regularna cena je bila 40, ja sam je platila 12, čini mi se. Dakle, ima skroz ovo, ovaj rad po cijeloj haljini i dole ovako kao karneriće, prelepo stoji, boja me je oduševila, moram da priznam da sam zbog toga i poručila. I ovi dugmići, zlatni, stvarno mi se jako dopada. Mislim da sam ovog proleća i leta uzela najviše haljina do sada. Zatim sljedeća haljina također sa Asosa. Moram priznati da Asos također ima jako velika sniženja kada dođu ti neki prelazni periodi. Tako da tamo volim isto da uzimam. Jeste ova haljina, sad kako ja ovo vama da pokažem. Uglavnom ima ove malo veće puf rukave. I dole je, možda da probam malo da se odaljim. Još. Nadam se da vidite dobro. Dakle, malo je kraća, ima ispod postavu i onako baš je lepa, jedna lepršava prolećna haljina sa dugim rukavima. Može se nositi preko Texas jakna ili neka kožna jakna. Mislim da će biti super. E sada, tražila sam jako dugo jednu belu, običnu haljinu pamučnu koju mogu da nosim i po kući, ali koja može onako da se nadogradi, da se tako izrazim, da može da se prosto upotpuni taj outfit sa nekim detaljima i da to izgleda mnogo lepše. I imala sam jednu haljinu iz Zare koja je bila bela, međutim ona je bila nekako onako ravnog kroja i nije mi se baš najviše sviđalo kako mi stoji, tako da sam htjela da nađem neku bolju i našla sam ovu haljinu sa Asosa. Sad opet kako da vam pokažem, ona je blago strukirana i dole, dakle ide kao malo u A, ima ovaj kao vezeni neki rad po sebi, jako je lepa, pamučna je. Sviđa mi se ovaj rad gore na grudima što nije ravna, nego ide ovako kao malo na preklop. A opet se ne vidi brus halter kada probate, već ću vam to kasnije pokazati kad budem probala. I imam ove puf rukave koji su otprilike do lakta. Jako je lepa, baš mi se dopala. Tako da sam baš srećna što sam našla jednu super belu haljinu.
Zatim sljedeću haljinu sam prvu vidjela i prvu bacila u korpu kada sam naručivala stvari sa Asosa. U pitanju je ova, ja mislim da je ovo, nisam vam ni govorila marke pošto na Asosu ima stvarno različitih. Ove sve tri prethodne, dakle bijela, cvetna i leopard, sve su Asos design. A ova sljedeća je In The Style. Neka marka, ne znam koja je, nije ni bitno. Uglavnom, ova haljina koja je cijela ovako iz ovih valova, ili da kažem kako se to već zove, jako, jako je lepa. Toliko mi se svidjela da znala sam da će ostaviti čim sam ju poručila. Ima ove tanke bretele. Pozadje su leđa malo više otvorena, ali ništa preterano. Onako je dosta duža, nije sada da kažem do poda, ali otprilike do nekih polovina listova, do neke polovine listova dođe, jako lepo stoji i baš mi se dopala. Kao i sljedeća, mislim kao i sve ove haljine, naravno da mi se nisu dopale, ne bih ostavila. Dakle, sljedeća haljina je haljina koja nije za svakodnevnu upotrebu, ali definitivno za neku večeru, izlazak ili šta god. Gore ima ovako jedan predivan providni deo koji ima postavu, ali samo u obliku majice, dakle rukavi nisu postavljeni, logično. Dok ovaj deo donji je skroz uzak, također proštepovan i dole imate ove karnerice, a na leđima se ne kopča, odnosno ima oko vrata ove dugmiće, ovdje je prorez otvoren do rajfršlusa. I ovo je bukvalno prelepa haljina, boja mi se jako dopala jer može da se kombinuje i uz jednobojne i uz šarene sandale i mislim da će biti vrlo nošena ovog leta. Zatim sljedeća stvar jeste jedna košulja iz Zare koju sam jako htjela jer mi se jako dopala boja i onda sam skontala da će mi super ići sa ovim zelenim šorcem, sad su mi se etikete uplele, eko. Mislim da će mi super ići uz ovo. U pitanju je ova, ovo nije crop top majica jer ne dođe iznad pupka, ali je malo kraća, tako da sam ja zamislila da ovo nosim sa nekim high-waisted pantalonama ili farmerkama, dakle s nekim dubljim, u svakom slučaju, pantalonama, jer ne volim kada mi se vidi stomak, prosto mi to nije prijetno. Sviđa mi se što ima ovaj puf rukave, stegnuti su ovdje pri kraju i ovaj ceo deo je bukvalno od elastina, tako da možete u bilo koju veličinu da uđete od prilike. U pitanju je bila S veličina i ona je također bila nešto ekstremno snižena, mislim da je bila 5 eura ili možda 7, tako nešto. Zatim imam još 2-3 stvari. Prva jeste ovaj prelepi džemper, ovaj iz H&M-a. Jako je mekan i moram priznati da me u početku dosta peckao kada sam ga nosila, međutim onda kada sam ga oprala jednom pa drugi put kao da je malo omekšao i sada mi jako prija, uopšte ne bode. Ovi džemperi su bili dosta sniženi i bila je samo jedna veličina XS, međutim meni savršeno odgovara. Uzela sam sivi i uzela sam isti takav bež, dakle isti je kroj, isto je sve, samo druga boja. Ovo baš može lijepo da se kombinuje i preko ovih haljina za svaki dan ili na neke pantalone, farmerke, suknje, što god da volite. Oni su bili sniženi, ja mislim, sa 30 na 12 ili 10, mislim da su bili 12, tako da super sam prošla. I imam posljednje dvije stvari iz Zare, iz ovog posljednjeg paketa, tako da ovo možete još naći. U pitanju je ovaj također pistače, odnosno nije pistače, nego svjetlo mint otprilike, mada više zeleno, ovaj body. Ovo je kao iz njihove knit kolekcije, odnosno iz ove kolekcije džempera. Ovo nije obična majica, dakle ne znam da li je pamuk, vjerovatno da jeste, ali je materijal kao neki tanji džemper. Sad ću vam reći, 62% je viskoza i 38% poliamid, dakle nije pamuk. Ali uglavnom izgleda kao materijal, izgleda kao džemper, neki tanji, ima jedan rukav samo, dosta je uzak i baš je lep, može da se lepo kombinuje sa svašta. Evo, kod ovog proizvoda, na primjer, nemate XS, nego imate S, M i L, verovatno zato što je dosta rastegljiv. I cena je bila 19 eura.
I poslednja stvar koju imam jeste ovaj predivan džemper koji sam stvarno htjela prvi put kad sam ga ugledala na sajtu. Ja volim jako te jednostavne džempere, pogotovo one teške džempere koji padaju kada ih obučete i koji bukvalno uz šta god da ih nosite se slažu. Tako da ovo je jedan od tih proizvoda. U pitanju je ovaj džemper iz Zare. Ovo je najnovija kolekcija, tako da možete još da ga nađete. Ja sam skinula cenu zato što sam ga nosila i mislim da je bio 29-30, tako otprilike. Malo je kraći, dakle nije sad da će vam doći do kolena, ali onako dosta je kraći, jako je težak, jako lepo pada. Tako da ja ću sad pokušati ovo sve da isprobam i da vam usnimim. Pa ako budem to uspela da realizujem, to bi bilo sve. Nadam se da vam se ovaj haul dopao. Pišite mi u komentarima šta mislite o ovakvim videima, kao i naravno možete da pišete ukoliko ste kupili neko od ovih proizvoda, jer su, kažem, većina još uvijek dostupni. Nadam se da vam je bilo lepo i vidimo se uskoro na jednom videu. Ćao!